Veliki šef postao je važno pismo u Bijelu kuću, ovo nedeljni vođa, Lepi Miće pročite poruku produkcije, a u njoj su za drugarima predstavljena nova pravila realitija. Kako stoji u saopštenju, svako ko ne pokuša da izvrši zadatke koje će učesnici zadruge dobiti od publike i velikog šefa, bit će kažnjeni honorarom. Dragi zadrugari, tokom ove sezone uveli smo nekoliko novih pravila vezanih za vođu, njegov mandat i obaveze. Osim toga što je, kao što smo već rekli, vođa sada obavezan da spava na sivom krevetu u Beloj kući, postoji još nešto veoma važno. Vođa će tokom svog mandata dobiti 5 zadataka koji će morati da obavlja kako bi njegovo vođstvo bilo uspešno. Ispunjenje zadataka se naravno nagrađuje određenim novčanim iznosom, a nepokušavanje da se zadaci ispune, odnosno ignorisanje zadataka, će biti kažnjivo honorarom. Od 5 zadataka koji će svaki vođa dobijati, 3 će predlagati i davati gledaoci, a 2 će birati veliki šef. Od ovog trenutka na Facebook stranici zadruge, kao i na zvaničnom Instagram profilu zadruge, gledaoci mogu davati svoje predloge za zadatke koje će Miće kao nedeljni vođa dobiti već sutra. Pozdrav, veliki šef. Pisala je u pismu koje je Lepi Miće pročitao sa drugarima.